Jesmo li živi, jesmo li zdravi, momci i devojke, za sve živo računite to da otvorio sam jedan čest, znači 141 zlatne petlkilerke, 17 Royal ovih vrednih budala, kako se već zovu. Četvrčeno, brate, kad otvorio šta da radi se. Četiri da vidite sve što se ima na ovu žopu. Znači imamo ova 3 česti, imamo malo zlata, imamo ovdje još nešto, imamo ovdje još malo nešto, ali 10.000 zlata, to se stvarati na kraju epizode. Prvo idemo na meč lige, kako kad smo lige, vraćam se na Ranger 2 off camera. Snimao sam malo pola sata epizode, mi se iskreno nije dalo editovati, tako da se da se ne ljutite. Kao što ste vidjeli, ne da za vas, ali meni su onih pregled sedmice baš dopada. Da sam se baš setio, snimao sam ga prije sat vremena, prvu epizodu, ali ne znam kada vi ovo gledate, da li je već izašla možda treća. I ne znam, pišite u komentarima kako vam se dopada, meni se baš ono iskreno dopada da ga snimam. Ne znam da li se vam dopada da ga gledate. Nisko budžetna emisija. Šta je lopetam gluposti nisko budžetna emisija? Nije nisko budžetna, nego mi se ne daje novac na to. Iskren da budem. Znači, vidjeli ste da ćemo sada malo raditi reakcije. Ono, znate, mislim, mora se da se krene da se reaguje. Mogu svi živi, mogu jel? Ne! Mislim da ne predsjeđa, gdje će uspjeti da opali taj metak. Ajmo na kraju ove partije. Pošto vidimo se kada nešto baci on, ili ja. Vidim. Bacit ću Mega Knight iza. No, ne znam šta radi, on je bacio Night Witch iza. Da sam između onoga kad sam vas prekinula je prošlo 5 sekundi možda. Nek se ovaj lik nosi u... Nadam se da je bipovano. Ali ako nije, onda ću izbaciti samo. Bip je mi se iskreno bipovi ne dopadaju. Mnogo bolje samo da izbacite reč. Ne znam zašto su ljudi izmislili da jebeni bip. Uzmeš lepo i samo izbaciš. Znam da sam govori ružne reči, moram nekada se govori. Znači nekada jednostavno ne može da se ne strpite. Mislim, ja pokušam da se strpljavam što više mogućih slučajeva, ali stvarno, neki slučajevi su nevjerovatni. Tako da, aj sad da te vidim. Aj sad liče da te vidim. Gosaro, prevara. Goblin Barrel prevara. Dobra je ljudani. Dobro je, znači mi stano da je to dobro. Mislim da slobodno može da se pozdravi sa svojim malim, kratkim ili dugim životom i moj taur otišao. Ali vidite koji on pušimo. Znači i meni bi otišao samo da nisam imao Rocket. Sad vidite da Rocket nije dobra kartica, ili Rocket, nemojte da pišete u komentarima. Nam se tako zove. Sad sam vidio da imamo jedan triple draft. Znači ljudi, ovo sam već jednom igrao, baš je nekako ono OG lauk. Tako da uskoro očekujete klipove neke prijateljske. Napravit ćemo pauzu, ja ću napraviti pauzu od snimanja Clash Royale malo, zato što snimam skoro svaki dan Clash, ove klatke epizode. Tako da ljudi, ne znam da li ću napraviti možda pauzu snimanja Clash Royale. Vrvatit ću vam fotografisati sve što budem otvara, pa ću vam to samo pokazati u jednom videu. Znači, samo sam da vam kažem da je toliko nasmljenih, pa tako da planiram, ne znam, verovatno sam već to napravio. Pričam u budućnosti zato što vi ovo gledate verovatno kad sam ja to već napravio. Znači da sam cijelo dan izbacivao samo Clash Royale. Ako vam se to dopalo, napišite to u komentarima. Zato što to planiram još nekoliko puta da pravim. Jer imam toliko nasljenjeno Clash Royale da ne mogu onda ništa s tim Clash Royale. Znači, ako izbacujem svaki dan, imat ću dalje previše nasljenjenog hira, jer ja nekad snimim po više epizoda.
zbog novog shopa i zbog svega živoga. Tako da, ne znam, mislim da ću to sad veoma često da pravim, znači svakih 2 do 3 dana. Vidite, ceo dan samo Clash, mislim ne samo Clash, ići će možda i nešto još drugo, ali ići će uglavnom samo Clash. Ići će mnogo Clash. Naprimjer, i onih kratkih epizoda od 40 i nešto minuta, 40 i nešto sekunda toga. Mene minuta, 40 i nešto kratka, ja nisam više postao normalna. Ali vidim da mi ovdje gubimo. Ne znam. Ali to barem tako mi se čini. Ajde se vidimo na kraju partije, to je nešto zanimljivog. Ljudi, evo nas bacio sam minera napred. Znači možete porediti vreme gore na tajmeru koliko je prošlo. Tako što ćete sami preračunati vaš video matematiku. Što se ja dere? Da, inače sam htio da najavim da ću za vrijeme letnjeg raspusta imati daily content od 4 do 5 videa dnevno. Mislim, će neki bit će 20 sekundi, ali koga zaboli. 4-5 videa dnevno, ljudi. Pazite me, Janka Njegmana, sam kažem. Znači, najjači sam, reels, like i subscribe. Šalim se, ljudi, nego volim. Nema što da radim na letnjem, pa hajde da se snima. Još ima leke rocket, Livanka rocket, po ko zna koji put ne pišite u jebenim komentarima, psovanje je na vrhuncu danas. Ne znam zašto, ali nekako jeste. Tu znaš kako bi mu sad lepo pomoglo. Tu kako sam ga sad lepo zesnuo, znači tad bi bilo genijalno da imao ovoga strele. Evo sad, druga strana idemo do pobjede. Ali on ima neki sigurno. Neki ili rocket, ili tako nešto. Neki spell, to sam mislio. Opa, sad, da, ima rocket, čim se ovako pali, ima rocket. Ne ima strele. Ima strele, ja ću pobediti. Ima rocket, ali će stići. Oće, ali 2-1, nije sam basirao pred odbranu. Good game, well played. 2-1. Jedinače, ne verujem. Imamo što još imamo misija. I da, inače sam dobio Giant Chest koji se otvore za 5 sati, tako da sledeći video verovatno Giant Chest. Common kartica 40. Ajmo brate još jednom. Znači, verovatno sam ovaj video zove otvaranje čestova plus meč lige plus 2 meča triple drafta. 100%. Ali stvarno su mi naslovi za 5. Stvarno su mi naslovi za 5. Stvarno, ne znam samo zašto ljudi kažu da je Clash Royale propala igrica. Clash Royale propala. Veoma zanimljiva igrica. Vi nećete raditi koji je moj drugar User. On je arena 6, bez uvrede Jankoviću. Luka Janković, ja ih poznam njegovim putem. I dobio je mega kanaiga hota i mega najta, nemojte li pričati. Darima. Evo datum. Hvala. Uporedite s time kada vi to gledate. Kako me je lik to zezno, ali okej. Batit ću ovdje Ram Raider. To je moj brat koji reče tako zove, ako se vidi. Zašto tako Ram Raider pravi tu muziku? I da ga ja zovem Ram Raider. Pa tako muziku pravi kad napada. Zato ga ja tako zovem. Spitajte zašto? Pa baš zato. Evo jedan veoma zanimljivo trik na mom kanalu. Nešto sad znate. Prototip. Prototip inače kao jedino nešto. Ali ne znam zašto sam ja sada rekao prototip. Nekako mi izletela iz mozga. Kao što mogu reći, ja i reću protopit. Ne znam mislim da ponovim tu reč. Prototip. To je tako, zar ne? To. To pogledaj, ide Sparky! To! GG. Evo ga ovdje, Ram Raider! Kako volim da govorim to, Ram
I da je još jednom veliki pozdrav za moje sve drugare i moje familije i moju oca i sve koji gledaju ovaj video. WTF. Ovo me neće šta razazati. Dobra, meni je zaznulo. Aj sad. Juriš na sporeni tower. Juriš, bre, 1-0. Jebam te više, materke vujebam. Ne više. Ili sad ovo. Zato što znam da ima elektrovizorda, mislim 100% ima elektrovizorda. Da ima light. Onda ću baciti ovog debila. Kako znam da ima elektrovizorda. Nisam stigao na vrijeme da bacim, pošto ima light. Inače bi stigao na bacim. Ali ljudani, mislim da ćemo mi ovaj meč dobrano, lagano da pobedimo. Vidite da nisam vidio princezu, naravno da sam je vidio, nisam sleplik. Samo malo. Začepio li mi se Leksija? Začepio mi se Leksija. Mislim da ću sada dobiti ovaj duel. Da. Dakle, ljudi, hvala što ste gledali ovaj video Clash Royale. To jest ne. Alo, ljudani, ajde što kažete za još jednu partiju. Sad je do 23 godine, 100%. Hoćemo racket. Hoćemo ovo i da odmah po ko zna koji bude li neko napiše rocket. Se ne kaže rocket. Rocket se kaže. Prvo će dobiti opomenu od mene, a onda i mrš kanala ban. Imam to me. Pita da nisam toliko se zove ja i nije iz nijednog klana. Dobro. It's okay, me. Šta ja, brate, pričam? Znači, ću da čekam njegov napad, pošto nema ništa za napad. Tako da, ajde da čekamo. To je on bacio, ja ću ovo. Nisam vedomašio, jesta. Ma, logično da jesam. Čekaj. Alo, drugar, polako, drugar. Ja se neću kad sam odobro Inferno Dragona, ali je okej. Dobro, se molimo Bogu da nema ništa. Mi smo se Dragona molili Bogu. Možda se ipak molimo. 1002 ima na toweru, tako da će to reći ovaj Royal Giant. Koliko ću platiti 6 nekakvih eliksira. Da li on je platio 6 eliksira za odbranu? To macane. Znači mama rekla da to ne govorim, tako da poštovajte svoju majku i poštujte vi svoju majku i ne govorite ono što ona kaže da ne govorite. Tako da to macane izlazi, ova epizoda će biti zadnja. Sve vjerovatno ću se imati epizodu pod imenom To macane. Da ću govoriti cijelu epizodu To macane, ali nakon toga to je to. Ta epizoda vjerovatno već izašla na ovom kanalu. VTF nije. Ali vjerovatno je izašla, znači izašla je vjerovatno ne znam jakog datuma. 2. ili... Šta ja radim? 9. ili 10. maja. Ne, nemaš ništa. Da snimaš vjerovatno nešto, ali ajde da kažem da nemaš ništa. To macane. Opet to macane. Pokušam se da izbacim iz rečika, ali ne mogu. Da bacim ovdje. Evo ga. To! Nema više one druge reči koje sam rekao da neću više da govorim. Ovo ćemo ovdje da bacimo, ovo ćemo morati ovdje da bacimo i ovi dvamo. Ne. Mislim, jeste rezultat trenutno 1-0 za mene, ali sad će da bude veoma brzo 1-1. Čekaj, ovdje moram ovo da bacam. 2-1.
To može da stigne. 2-1 i... To. Well played. Sad smo valjda rešili sve. Ajde da potvaramo. Gluposti, znači prvo ovo. 10.000 zlata. To, onda još. Koliko volim ovaj zlato da zarađujem. Petre, inače ovo moj brat. Veliki pozdrav njegovim putem. Za petama sam ti. Ovo, ništa. Ovo, ništa što ja koristim. Ovo, tu najtove skupljam. Evo pogledajte, znači najtove ovdje skupljam. Fali mi još samo oko 89 za level. Ja bi dao i 5000 zlata, ne mogu da dobijem 100 najtova, ali ajde me veze. Za level 10 sam to da kažem, tako da to je to. Kao sam prije sve otvarili. Čekam kan challenge sljedeći epizoda, vjerovatno. Tako da veliki pozdrav za sve, veliki pozdrav ljudi. Zato što nismo još otvorili sve. Ovo mora 10 tih debila. Upa, lightning tu. Ovo smo dobili, 4 krune. Ovo nije loše. Ajde se ovo da potvaramo. Potvaraj. Ništa. Potvaraj. Epic. Ništa, tako da to je to ljudi ove epizode. Sad ćemo da sklonamo po arenama i da završamo kao na jednoj epizodi. Tako da, ajde mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Lep pozdrav i bye. Zdravo ljudi, ovdje je Janko Bizunić. Vidim da je isti shop, znam, da. Ali ja sam završio snimanje ovog videa, ali sam teo da nešto da vas pitam. U komentarima mi pišete da li da od sada igram, da više ne igram ovaj battle epizodama, nego da samo igram off camera i da vam slikam rezultate i onda da vam to pokazujem. Ajde mi se vidimo sljedeći video. I ćao, zdravo, ćao.